Šta ste spremili za takmičenje, kako se predstavio tvoj tim? Naš tim na postavljeni zadatak je imao ideju da poboljša usluge hotela, tako što smo organizovali neke aktivnosti za mlade, kao što su druženja i u vidu žurki, za starije ljude u vidu šetnje ili društvene igre kao što su šah ili karte, za decu, odnosno za roditelje da mogu da se opušte, da ostave decu našim zaposlenima koji ih čuvaju i brinu o njima. Kako su ljudi reagovali? Je li mi se svidjela ta vaša ideja? Da, svidjela im se ideja. I... Da li misliš da i našem gradu nedostaje takav hotel ili takav kompleks koji će pružati sve te usluge? Naravno. Mislim, takav hotel bi bio jednostavno privlačan za sve turiste i jednostavno za stanovnike grada. Da li bi ti pokrenuo takvu ideju kada završiš školovanje? Naravno, da. Iskreno, sviđa mi se ideja i lepo smo razradili tu biznis ideju.